Ja ću sad pozvati Alase sa Save da nam donesu ribu, da budemo solidarni, da vas skupimo malo drveća ovde. Treba se založi neka vatrica, mi moramo ovde zaista zapržimo čorbu Aleksandru Šapiću. I to će biti dobro zapržena čorba. Moramo se pomeriti, ja sam uvodite se ponovno. A možda će komunalci da ti dođu, možda ne znaju. Komunalci? Ti što mogu da pojedu? Komunalna policija? Ko kasna ekspedicija jedna. Za koliko će biti ta čorba da ne idem kući, čovječe? Nemoj da idete kući! Ne. Idete, donesite papriku ako imate kući blizu, ali evo? Nisam blizu, jedno. Možda plavi imaju. Da ne, zabibere. Oni su tu s nama. Oni su tu da zabibere. Sad ima koje lanac mnogo dugače. E zna neko da krati lance? Lance ne slobode. Čutko, molim te, treba mi asistent, da skratimo lanac ne slobode. Evo eksperta za kraćenje lanaca. I onda ovde do... matematika! Bravo! Pa ništa bez solidarnosti. Čutko, ja mislim da bi neko trebao dolo odnese dobro. E, ajde da se organizujem, treba nam drva. Treba dva dobrovoljica da odnesu, ja sam donao malo drva, ali treba. Kocke hepu za potrebu tona, nije za skupštinstvo. Ajde vi zamenila, dajte drva, odnedete. Ja pozivam sada Alase Save da budu solidarni, da nam donesu malo ribe. Ovi ljudi koji su ribolovci takođe, vi od kuće donesete malo vode, aleve, paprike, znači ne, kupit ćemo sve. Nikakav problem, izvinjavam se, zaista imao proslavu rođendana, rađa se sloboda upravo. I ovo je zapržena čorba za Aleksandra Šapića. Neko mi pomogne da nađemo malo drva. Ja mislim da će Ćuta to i to znači. Evo ga da nađemo malo. Evo ga doktor Pustinović. Profesore, narodni poslanici, gosti. Evo, mi imamo upravo, zapržavamo čvorbu Aleksandru Šapiću, pa ćemo sad malo da organizujemo to. Ćuta, daj se malo drva. Darko?